Srbobran Kilibarda najpoznatiji je dizajner stakla u Srbiji. Svojim umetničkim delima očarao je ne samo svoj rodni Paraćin i zemlju Srbiju, već i ceo svet. Potiče iz porodice koje se bavila ovim zanatom. Otac mu je bio staklar koji mu je dao nadimak boca, a žena mu je bila tehnolog u paraćinskoj staklari. Majka i brat također su bili u ovom poslu. Bog ga je predodredio za ovaj zanat, rekao nam je Kilibarda na početku našeg razgovora u dvorištu njegove porodične kuće, njegove oaze mira. U školi meni Đele bio profesor i tako dalje i tako dalje, da ne dužim tu priču, ali reći ću, kao mali sam nešto bio s nogom, pa su moji potiču tamo iz Crne Gore i tako dalje, i onda sam bio urisan u bolnici i tako. Tako, vremenom neki upravnik je bio Šoč, moram da spomenem, malo dužim priču, ali interesantna priča, znači jedna beseda je jedna vrlo interesantna. I šta se dešava? Njegov mali dečko koji normalno u ono vreme, ne znam, kamiončiće, znate, pa sad sam prvi put vidio onaj kamion na daljinsko, on je u stvari bio Nemac, ali je tu, i na daljinski, i ono mu se gore sveta, kao uveče, ono u sobi, mi tamo ležimo, znate, sam bio u gipsu i tako dalje, i tako dalje. I sada ja pitam njega, ali ne da. I ja sada bi ga privukao to sa onim kutijama, ne znam da li se vi sećate, bile su kutije nekad Pliva, pa onaj karton baš od Ekova, da. I od toga sam ja pravio aparat, pa kad pritisete, onda izađe ptica kao. I sad tog malog privuko i on kao hoće da se menja, da mi da ono džipa, a da bi ja dao i. I eto, ja uvijek ne dovezem tu prvu tu priču na osnovu toga da sam bio predodređen za to da se bavim umetnošću. Njegovo ime postalo je sinonim za staklaru u Paraćinu koji je radio decenijama, sve to zahvaljujući njegovom talentu, radovima i uspesima koje je postigao. Ja sam, što se tiče, bio u dizajnu, bukvalno od metle došao do dizajna u staklari. I više se pri kraju staklare se više nije čulo da je to srpska fabrika stakla, Serbišin grad fabrik, znam, mislim to, pošto sam po sajmovima i tako dalje, već se znalo da je to Kilibarda. Tražimo Kilibarda, znate? I sada vam, da kažem, provincija u gradu u kom si živiš, malom nekom mestu, ne dosoljavaju sve, ali uspeh ne. Ne. Srbobran Kilibarda može da se pohvali da su njegova dela od stakla našla mesto u nekoliko ekskluzivnih hotela u Las Vegasu. Jeste, baš tako. Da budem skroman, stvarno, opet nadovezujem skromnost, ja se izvinjam stvarno da ne bi neko povredio i tako dalje. Jer mi već to postalo neka, tako da mi to malo smeta. Dolazi čovjek u staklari, normalno jedan tip koji je neki menadžer za te hotele tamo. I onda dolazi, uzima normalno u komercijali i onda uzorke. Uzima to, ne znam, ono, i tako dalje. Svake treće godine tamo u Las Vegasu i tako dalje se skuplja društvo i menjaju u hotelima interijere, eksterijere i tako dalje. One, ne znam, tanjire, čaše, flaše i tako dalje. Inventar hotelski. Da, bukvalno hotelski inventar. I on sad, posle par meseci, dolazi ponovo i kaže ko je direktor generalno, hoće da ga primi i tako dalje. Znate vi, kaže, koga vi imate ovdje u staklari? Kaže, jer tu su tamo svetski dizajneri skupljeni i tako dalje. Kaže, njegovi su 19 uzoraka primljeni do sada i svi se interesuju ko je taj čovjek, znate. I ovaj kao direktor gleda, pa kao ne zna, to je kod nas normalno. Opremio sam sa mojim tanjirima, čašama i tako dalje, Gold Hotel, In Hotel valjda i oni 4 asa. Čak se pravio flaše sa onim sito štampom gde je 4 asa i tako dalje i tako dalje. U Ameriku nije otišao iz financijskih razloga, a slična situacija je bila i sa Japanom. Posle toga normalno zove me, dobijem poziv u Japansku ambasadu, ateše za kulturu, njihov ambasador i tako dalje, u interkontinental valjda tamo. I zove me, ja se uplašio, kajem, bože, šta za nikada ništa, u životu nisam imao neke zjazanje. Kaže, šta se ovde? I sad dolazi normalno tamo ateše, kaže, zašto ste vi, niste se prijavili, niste došli tamo i tako dalje, na otvaranje, niste radovi poslali. I onda je onako iz cuga, kako mi je dao Bog, kažem, ja sam
sirotinski čovjek, mislim, ja nemam para za to da i to je razlog. Pa kaže, što vi niste došli kome? Pa kaže, ne znam kako se dolazi do vas. Da, mislim, to je. Eto, to je interesanta priča koju i nisam nikada otišao. Posle su me zvali normalno da radim neku monumentalnu skulpturu i na tome je ostalo posle. Posle je da to promenilo. Naša fabrika, ne mogu da kažem, pojedinih njih to nije zanimalo. Kilibelda se ne bavi samo dizajnom stakla, već i ostalim oblicima umetnosti, vajarstvom, skulpturom i slikarstvom. Za više od pola veka rada dobio je mnogo nagrada i stekao brojna poznanstva koje su mu pomogla da dostigne popularnost širom sveta. Deo njegove karijere svakako su i brojne anegdote. Gde god odete, imate neke ljude koji vole umetnost. Ili vas prepoznaju. Eto, dešavalo mi se recimo da na carini tamo, ne znam, evo vraćam se iz Nemačke skoro, nosim onu torbu, uprošite se, znaš, ono, nisam imao nikada imao nikakav problem. I zaboravim torbu, ono, i unutra mi para i sve, i pasoš. I trči ovo po mene carinica i kaže, no Nemačko, normalno, a ja nisam tu baš dobar sa govorom i tako. I ja je poljubio, ono mi je žena kao... Da, ja kažem, hoćete da ti pričam srpski, šta mi je briga, da, kao da ona zna srpski i tako. Ja kažem da je neki akvarel, ne, oni ne smiju ništa da prime, to je kao, ne znam, i tako dalje. Da, to je strogo. Hoću da kažem kako ljudi da se to cene i odmah vas prepoznaju, vide ljudi koji je kakav i da li i tako dalje. Ipak, priča o dečaku sa kojom je boravio u bolničkoj sobi nije se završila u njegovom ranom detinjstvu. Ja sam bio u bolnici u Risnu, opet se vrati na to. Mali jedan do mene došao, doveli ga, tu je iz Srbije, ne mogu da kažem, ćete ga prepoznati, jako je ličnost. Mogu samo da kažem da je muzičar, bukvalno. I on je pao s orah, valjda kao klinac, i imao neke zvezdalice i tako. Ja sam ga tražio 30 godina. I posle, bili smo u nekom studiju, pravili nešto tu za Paraćin, za nekog dečka koji je trebalo da mu pomognu za operaciju neku i tako dalje, imao kancinom, ne znam, dole i tako dalje. I u studiju sedimo, normalno i taj tip i još neki i tako dalje, i on sad mene pita posle kad oni do reklame, Kili, a šta je tebi na... Pa kažem, ja sam imao to i to, imao sam i neki udes i tako dalje, ali sam prvo bio kao mali u Risnu i tako dalje. I on kaže, ja sam u Risa. Mora da stane, teško mi je. I onda vratimo celu priču, znate. I on kaže, ja sam bio, jesi ti rekao, bio klinac u onom devetom, u devetoj sobi devet, kaže, da, nemoj da pričaš. Kaže, ima tebe 30 godina. Traži. I mi smo sada, ne razumim to kada. Izvinjavam se, moram da stanem. To je strašno. Kod tih ljudi koji se bavaju ovim poslom imaju emotivno strašno. Da se umetnosti prožimaju, potvrđuje i on sam. Dizajnirao je zaštitni znak festivala Pesma Mediterana, a jednom prilikom bio je angažovan i za potrebe Eurovizije. Svoje radove izlagao je u velikim gradovima Evrope, na mnogim likovnim kolonijama, prestižnom oktobarskom salonu u Beogradu, a neke od njegovih najuspešnijih izložbi održane su u Knez Mihajlovoj u Beogradu i Herceg Novom. Mogu da kažem da se ta izložba prodala možda za, nije to moje, to je normalno fabričko bilo, ali se prodale za noć, verujte. Pa sam imao i u Herceg Novom, isto tako je prošlo, izložba. Za dan se prodala, došla neka žena iz onaj kustos u venecijanskoj ovoj galeriji tamo i ona je kupila sve ono, ali ostavila normalno da bude jedno, šta znam, na nedelju dana koliko je trebalo da bude ta postavka i onda je ona sve to odkupila. Interesantno, mislim, ja sam tada prvi put gurnuo jednu neku aplikaciju u staklu sa nekim bojama, plavom, mat i tako dalje, to je bilo stvarno interesantno i zato novo i onda znate kako ljudi kad novo nešto, a upotrebno, ja sam u stakli gurao, boga mi, jedno 20 godina da dođem do galerijsko upotrebno staklo. I ja sam taj koji se to tako... Rodonačelnik tog pravca. Upravo to. Prema Kilibaldinim rečima, umetnost je nešto što je u njegovoj duši i što ga smiruje. Ipak, i pored svih benefita koje ima od svog rada, porodica mu je bila i ostala uvek na prvom mestu. Unuka je nasledila njegov talent za umetnost, što je za njega posebna radost. Umetnost je
ideja. Eto, to je umetnost. Da bi mi shvatili šta sam hteo da kažem, kad se sa ženom oženio normalno, i sada mene kad uhvati da slikam, meni ona znači, i sada ono, znate kako ono to, i ona meni to znači, i onda ja, onako, uhvatite to, zašto je ovo ovde, počinješ da se dereš, što to smeta, zašto si ovo ovde stavio, ono ovde kupatilo plače tamo i tako dalje. Dok te ukapirali o čemu je cijela priča. Ja posle 5 minuta nemam pojma o što toga, kažem, oj, Kale, stavi kapu, tako pričam. I ono kao, gleda me, ne zna šta je. I dok smo se mi tu našli, i tako dalje. Dok se složili klasi. Jeste, ja imam dobar brak, stvarno, i sve to. I jedino kažem, na početku vidjet ćete da sam rekao da sam jedino žrtvovao umetnost za porodicu. Zarad porodice. Prvo na mesto mi je porodica, pa posle umetnost. Ja sam, da sam dao više, možda bih mnogo više, ne znam, radova uradio i tako dalje. Razgovor sa nama Kiliberda je završio porukom za sve mlade koji planiraju da zaplove u svet umetnosti. Ako žele da napreduju, moraju da rade i da budu skromni, a inspiracija će, prema njegovim rečima, doći sama po sebi. Da primećuju umetnost. Ne mogu na svoje mesto da stavljaju svoj rad, moraju da primećuju sa strane umetnost i da prate, da kradu ideje ili da ne da kradu klasično, znate, nego da upijaju, da od toga svoje stvaraju. Ne trebaju oni da slikaju kao njihov profesor koji im je tamo i tako dalje. Ako ne slikaju kao profesor, ti nisi nikad slikar. Mislim, to onda... Znači, mora da imaš svoj stil, a stil se gradi jedno 10 godina. Hoću da kažem da ja sam na nekim kolonima krao, recimo od Milića, ovako stojim pa gledam, a on uze paletu pa sam ovako provučao, prošao sigurno to sito. I nikako nisam mogu da nađem zelenu tirkiznu koju rade oni, ne znam, Leonardo, ona iza. Bio sam jedan dobar prijatelj s njim, čak sam odlazio ono u Zvezdari, ne znam da znate njihov onaj konak koji on imao ni na nebu, na zemlji, tako imao sam privilegije da ulazim, koja je bila čast. Interesantna životna priča ovog čoveka biće uskoro pretočena i u knjigu. Na taj način šira javnost će imati priliku da se upozna sa likom, delom i životom ovog umetnika, koji će jednog dana možda biti nadahnuć inspiracija za nekog novog Srbobrana Kilibaldu.